Prvi međunarodni festival saksofona u Srbiji, Belgrade Sax Experience, svečano je sinoć otvoren koncertom za saksofon Ivana Jevtića. Do sutra, kada se festival završava, publici će se predstaviti saksofon ne samo na koncertima, već i kroz majstorske kurseve i druženje sa decom. Festival je osmislio saksofonista Milan Savić, koji je na svečanom otvaranju izveo prvi srpski koncert posvećen tom instrumentu. Delo je rezultat višegodišnje saradnje sa našim renomiranim kompozitorom Ivanom Jevtićem. Milan je dobro pokrenuo akciju da se saksofon više popularizuje u našoj sredini, da ne bude samo ono, saksofon, džez, nego da bude saksofon isto ozbiljno muzici. Uz simfonijski orkestar Radio Televizije Srbije i dirigenta Stanka Jovanovića nastupio je i čuveni francuski saksofonista Claude Delangle. Njegova ljubav i posvećenost saksofonu zaslužni su za renome u mnogim ansamblima, među pedagozima i aranžerima. Muzika je danas otvorena, bez strogih podela i granica. Nema više mnogo razlike između džeza i klasike, već je muzika mešavina svega. Volim saksofon jer predstavlja ono što treba da budemo, fleksibilniji u svakom smislu. A sve je počelo od Adolfa Saksa, čija se 200-godišnjica rođenja takođe obeležava na prvom međunarodnom festivalu saksofona u Srbiji. Saks je želeo da unapredi zvuk bas klarineta, a rezultat njegovog istraživanja je instrument i danas neprevaziđen po toplini i lepoti tona.